Nije danas godina od smrti gardista Dragana Jakovljevića i Dražena Milovanovića, koji su 5. oktobra 2004. godine pronađeni mrtvi u kasarni Karaš na Topčideru. Nema odgovora na pitanje ko je kriv za to. Zašto? Tema je o kojoj danas razgovaramo sa Jankom Jakovljevićem. On je otac pokojnog Dragana i pravnim zastupnicima porodice ubijenih gardista, advokatima Olgicom Batić i Predragom Savićem. Želim vam dobro jutro i dobrodošlicu u ovaj program. 11 godina čekate već odgovor na ovo pitanje. Pa jesu, nažalost, 11 godina li se prošlo. Porodice još uvek vitlaju za pravdu. Jednim delom pravda je izišla na videlo, međutim tužilaštvo i sudstvo, sama država nema neku volju da razjasni. Šta je izašlo na videlo? Vama je ovog jutra šta jasno, a šta vam uopšte nije jasno i nikada vam neće biti jasno? Pa, porodica. Celo javnosti jasno je da su dečaci ubijeni, što nam potvrđuju i izveštaj i radovi komisija. S obzirom da porodica tu nije mnogo bila moćna, tragedija kad je se desila, vojska kako je radila, uradila je. Kome to nije bilo jasno, formirali su državnu komisiju pod rukovodstvom Vrhovnog savjeta odbrane. Tu porodica nije mogla da utiče ni malo. Nije smo pokušavali šta da utičemo. Kako je uradila? Uradila je, dokazala je da vojnici nisu se međusobno pobijali, da ih je ubila treća osoba. Što je vojska tvrdila da je samoubistvo. Posao kako je išao, išao. Zahvaljujući sada pokojnom Vladanu Batiću, formiran je neki anketni odbor, pa su izveštaj poslati za Washington. U stvari za Strasburg prvo. Ovi nisu prihvatili, pa je vraćeno za Washington. Smogli smo snage. Tu je vojska i država osporavala dosta, nisu slali dokaze, vreme je činilo svoje. Došlo je vreme, stigli su izveštaji iz Vašingtona. Šta vi mislite? Koji je vaš oče? Ko ne dozvoljava da istina izađe na videlo? Ko je to? I zašto? Pa naš lični zaključak je da sama država ne dozvoljava i tužilaštvo. Ali ko je država? Pa recimo, sadašnji premijer. Mogu da kažem otvoreno, jer smo pretrpili taj slučaj. Da je više dosta rađeno prethodna vlast da je radila njegova vlast da radi sad. Kad kažem vlast, to je normalno tužilaštvo, predsjednik vlade, ministar pravde, to je u njihovim rukama. Ali zar to nije stvar samo pravosuđa, a ne predsjednika vlade? Anketnih odbora, raznih komisija. S obzirom da je posle smrti pokojnog Vladana preuzele čerka gospođica Olgica i smogla je snage u Skupštini. Predložila je da se formira anketni odbor. I što je bilo sa tim? To je već urađeno, ima više od godinu dana, na tome ništa što bi trebao premijer da radi oko toga. I ministar pravde. Jer počeo se raditi. Pa ništa nije rađeno. Mi nemamo nikakav izveštaj da je rađeno. A šta vi sumnjate? Šta vi mislite kao otac? Pa mi mislimo, s obzirom da je porodica izgubila sinove. Mi smo to već preželili. Verovali smo u tu našu veru, pošto smo pravoslavci, očekujemo da će pravda izaći na delo. Da će se dokazati ko ih ubije i zašto ih ubije. S obzirom da kažem da tužilaštvo tapka u mestu i pokušava da država, stalno se ti dokaze uvek nešto skrivaju. To ću vam dokazati malo naši pravni zastupnici. Dešavale se dosta stvari, nestane predmeta koje smo mi preložili, moramo ponovo. To je znak da tužilaštvo nema volje. Na koga vi sumnjate? Ko je vaša istina? Šta vi pretpostavljate? Vi niste pravnik, vi ste žrtva u ovoj tragediji također. Vi imate pravo i na pretpostavku, pa makar ona i ne bila istina. Pa imamo pravo. Šta vi mislite da se dogodilo? S obzirom da godine činu svoje, 11 godina, znate, mi smo ti ljudi u godinama, koliko je vremena već prošlo, sa tom pravdom gubimo i volju i nemoćni smo toliko od mjesta da utičemo. S obzirom da mi potičemo i sa sela, mi smo ti ljudi, živimo od toga. Šta da radimo kad mi se tako zadesilo i snašlo? To nije za nas da mi idemo sad da se sopoštenim vučemo po sudu i da tražimo dokaze neke koje ne bi trebali mi da tražimo. Što bi država trebala došla dokaze. Mi smo decu poslali kompletno ispravno sa izvještajima da se sposobno služi u vojni rok. I šta se desilo? Posle su nas napravili socijalno ugrožene. To je sve uradila vojska. Socijalno ugrožene, pa vojnik druge kategorije. Znate vi to.
javnost je bila obaveštena oko svega toga. Šta se dogodilo? Da li je moguće odgovor staviti u jednu rečenicu iz pravnog ugla? Jedna komisija nezavisna, druga komisija državna, razni anketni odbori, sada najnoviji. Gde izlazi iz ove situacije u pravnom smislu? Najnoviji anketni odbor, to moram reći budući da je Janko već spomenuo, inicirano je njegovo obrazovanje u prošlom sazivu Narodne skupštine i prihvaćeno je, odnosno doneta je odluka da se odobrava formiranje anketnog odbora, međutim nakon toga usledili su parlamentarni izbori, kao što znamo, a u zemlji Srbije raspisivanje izbora apsolutno sve stane i onda faktički budete u situaciji da radite sve iz početka. Što se tiče pravnog aspekta, mislim da je već i samo javnosti dosta toga poznato. Ono što je najbitnije, treba skretiti stalno pažnju na činjenicu da je ovde 7 godina zapravo trajala borba da se dokaže ono što je moglo istog dana. A to je da su gardisti ubijeni. Znači, 7 godina neko je nekom omogućavao, kad kažem neko nekom, mislim da ceo ovaj predmet, budući da ovde se radi o dvostrukom ubistvu koje se odigralo u vojnom objektu, dakle, u pitanju je nešto što pripada Vojsci Republike Srbije, ako posmatramo čisto zdravorazumski, ne možete onda samim tim da sporite da iza toga je postojala celokupna politička konstrukcija. Nekome nije odgovaralo. 7 godina je dakle trajala borba, sve dok prvo nije uređeno veštačenje iz Badena, pa je onda nekome odgovaralo da spočitava veštačenje koje je dostavio nemački iz Baden, pa se onda išlo na super veštačenje od strane FBI-a. Dakle, 7 godina je trajala samo borba da se stvar postavi. U kojoj fazi je sada slučaj? Da li istina da je slučaj u fazi istrage? U fazi istrage, da. Ali kako to moguće posle toliko godina? Srpsko pravosuđe. Pa mi imamo i odluku Ustavnog suda. Šta znači to što ste rekli sada, srpsko pravosuđe? Pa srpsko pravosuđe, Vi ste poslanik u Republičkom parlamentu, imate vrlo bogato političko iskustvo. Vaš otac je vrlo bio zaslužan za promenu Srbije o kojima govorimo i dan danas. I kada vi izgovorite srpsko pravosuđe, to onda nas sve plaši. Pa i treba da plaši, a ja mislim da su svi prilično zaplašeni što se tiče srpskog pravosuđa. Međutim, ovde moram da budem subjektivno pa da kažem, pošto ste spomenuli, da, dok je bio moj otac, nešto se u pravosuđu radilo, ali već dugo vremena se ne radi. Ovo je predmet koji je počeo 2004. godine, kada pravosuđe kreće da se poprilično raspada i onako je bilo urušeno, kažem, koliko toliko je funkcionisalo. Imate situaciju u Koštuničine vlade, gde je u mirnom stanju ubijeno više vojnika po kasarnama, kao da smo u najmanjem ruku bili u ratu. I zapravo sve je išlo tokom koji ne treba da bude. I pritom ovde govorimo dakle samo o pravnom aspektu. Ja sam ovde punomoćnik i to uopšte nema veze sa mojim političkim opredeljenjem. Nažalost, bilo šta što iniciram, a što može da doprinese i istini u ovom predmetu i uopšte može da ima pozitivne efekte po bilo koji segment pravosuđa, nemam podršku za tako nešto u parlamentu. Dobro, ali se često pominje, uz ovaj slučaj nekako ide reč politika, odnosno i vi ste nekako imputirali tu reč sada u ovaj slučaj, pa zato, s obzirom da ste i vi politički aktivni, ako je potrebno politički, kako se to kaže, pogurati nešto. U isto vreme ste advokat i pravni zastupnik i iz tog ste možda u boljoj poziciji kao advokat. Nisam baš sigurna u tako nešto da sam u boljoj poziciji, ali moramo konstatovati jednu činjenicu, da ovde niko od državnih predstavnika, mislim na najviše državne funkcionere od 2004. dakle od momenta ubistva i Jakovljevića i Milovanovića nije našao za shodno sam da pozove roditelje, niti da sam inicira razgovor sa punomoćnicima. Sa kim ste vi videli od ministara, od ljudi iz vlasti? Gotovo svi ministri odbrane. Ali na našu inicijativu? Na našu inicijativu, gotovo svi ministri pravde, na našu inicijativu. Videli smo se, znači, sa kompletnom izvršnom vlašću. Videli smo se sa svim predstavnicima javnog tužilaštva. I šta oni kažu? Svi su obećavali pomoć, svi su obećavali efektniju, efikasniju istragu, međutim, to su ostavljala samo prazna obećanja. Mi smo poslednji susret imali kod ministra Selakovića i tu smo dobili neka konkretna obećanja da će se postupati po našem zahtevu
za sprovođenje istrage protiv NN lica koja su počinila ubistva i tu je zaista i postupano, koleginica je više s tim upoznata jer je ona kontaktirala s tužilaštvom, ali u principu ovdje u ovom postupku je vrlo značajna stvar da je i Ustavni sud konstatovao da istraga nije bila delotvorna, da je bila suprotna zakonu, da je čak bila fingirana, da su uništavani dokazi i zato je po prvi put u Srbiji konstatovao da je nekome narušeno ustavno pravo na život. Ta ustavna odluka Ustavnog suda sada se proučava na velikom broju univerziteta u Evropi. Mnoge kolege u praksi koriste, jer ona je izvor prava u savet, u članicama Saveta Evrope tu presudu. Znači, kako ali ne treba da proradi istraga i šta ne sme da se dogodi? Vi ste mnogim našim gledalcima ovdje, upravo u ovom programu, kao naš gostujući gost advokat, davali savete kako da odu do Strasbura. Da li je ovo sada pitanje za Strasbur? Da li ste iscrpili sve pravne ovdje argumente i institucije da vam je sada na redu Strasbur ili ne? Posao Strasbura je u velikoj meri obavio Ustavni sud. I mi smo radili zaista po instrukcijama doktora Vladana Batića koji nam je rekao daj pokušajte sada Ustavni sud, ako Ustavni sud ne odgovori, možda se uskoro stvore situacija da se obratimo i Strasburu jer veliki broj krivičnih postupaka je zastareo. Zastareo je zato što po našim zahtjevima za sprovođenje istrage i nije postupano čitavih 6 godina dok Ustavni sud nije to odlučio i naterao ih faktički da postupaju po ovom predmetu. Evo, Dnevnik danas piše da je ubistvo gardista pred razrešenjem, ali je tu i znak pitanja. Zašto? Pa to je moja izjava. Ja imam neka saznanja. Imam saznanja iz istrage, imam saznanja van institucionalnih tokova i vrlo je blizu bi moglo da dođe razrešenje, da se otkriju ubice. Samo bi bilo neophodno da se malo pojačaju ti napori u istrazi, da tužilaštvo bolje zasuče rukave. Pritom, ne bih se složio sa poštovanim gospodinom Jankom da ne postoji danas namera države da nam pomogne. Ona samo nije jasno i decidno izražena, međutim, ne smetaju nam za razliku od prethodnih vlasti koje su nam sve smetale i obećavale javno, na primjer, da će istražiti slučajeve veštaka i da ih neće imenovati koji su obstruirali istragu, pa ih odmah prve imenuju. Dobro, ali vi kažete, citiram, da je zavladala panika u neformalnim službama bezbednosti. Što to znači? Panika je zavladala jer su shvatili da se polako nešto menja i da čak nemamo prepreka, nema onih obstrukcija. Da postoji mogućnost da ovaj predmet bude rešen kao i predmet Čuruvija, kao i predmet... To su neformalne, nereformisane one službe bezbednosti i u jednom bezbednost vojna i ona državna uvek bezbednost. Znači, oni sada imaju pred sobom jedan deo izgubljenog rata. Prvo su dokazivali da su vojnici i sve ono što je gospodin Janko rekao, nemoralni i nepodobni bili za gardu. Pa kada im je to propalo i kada su im propale sve teorije, oni su krenuli da ometaju na sve moguće načine istragu i u ovom trenutku mi imamo situaciju da oni su pojačali svoje aktivnosti, što ukazuje na činjenicu, čak vrbuju i saradnike nam po kancelarijama koji rade na ovim predmetima i poneke i odvedu i uspeju. Znači, kako vrbu? Šta to znači? Vrbuju veliku platu i to je to. Oni dignu ruke od ovog posla gde je ipak ovo posao koji traje mnogo dugo, koji je započeo dr. Vladan Batić i on je imao tu političku snagu i moć da insistira da se napravi ova nezavisna komisija kod gospodina Svete Marovića koji je bio predsjednik državne zajednice. Ja sam u tim naporima učestvovao kao njegov asistent koji je uspeo da onda izgura da i predmet ode i na veštačenju FBI pa je potom zahvaljujući našem uticaju došli do veštačenja u Oklandu od profesora Dragovića koji je dokazao da su vojnici, to je jedan od najvećih eksperata iz oblasti sudske medicine, koji je dokazao da su vojnici sasvim sigurno ubijeni i da je to naučni način i pravni dokazano i da tu ne bi trebalo više da bude spora. Međutim, ponovo pokušavaju da nam to čak okrenu, da nam kažu da, mi smo sigurni da su vojnici izvršili samoubistvo i ubistvo i to ima mnogo tih bivših pripadnika režima, možda nekih i sadašnjih, ali vojne obaveštajne službe, pomoćnika ministara, raznih veštaka koji stalno se pojavljuju u javnosti i stalno plasiraju priču koja je već odavno
doživjela fijasko. Kako vi živite svih ovih 11 godina? S kojom mišlju se ujutru budite, a s kojom odlazite uveče na spavanje? Pa, jako nam je bliska saradnja sa roditeljima iz Paraćina, s obzirom da mi živimo u Šavcu, oni u Paraćinu. Eto, često se i posetimo, obiđemo, živimo od poljoprivrede, imamo još jednog sina, imamo unučiće, daju nam malo ravnozorno ode, uporni smo. Nama, mi smo roditelji svesni da nama decu ne može niko vratiti. Zato smo i zamolili ministra pravde i gospodina Vučića da formiraju anketni odbor, da se to redovi, ali mi hoćemo samo istinu. Kažem, decu nama ne može niko vratiti. Ali hoćemo bar da znamo istinu tu, zašto su ubijeni i kojih je pobijeno. Da li je rešenje Olgice formiranje anketnog odbora? Pa moglo bi da bude jedno od rešenja. Znam da uvek kada se spomene anketni odbor, to nekako ima negativnu konotaciju zbog mnogih tema koje su upravo i raspravljene na anketnim odborima od strane Narodne skupštine, ali mislim da je neophodno i da to može da bude, da kažem, jedan potpuno relevantan segment u kome će određeni ljudi zaista koji su profesionalci u svom poslu da daju svoj doprinos upravo rasvjetljavanju svega toga. Naravno, ne može zasporiti taj, što ja često pominjem, politički kontekst, jer opet spominjem da ovde nije reč o ubistvu koje se odigralo negde noću u 2 sata na ulici ili u kafani. Ovde se radi o ubistvu koje se desilo, znači, u Vojsci Republike Srbije, sada Vojsci Republike Srbije, u vojnom objektu u centru Beograda, u sred bela dana. Da je upravo taj objekat Karaš bio korišćen tada za nekakve nelegalne poslove. Pa imamo dosta, ne možemo reći da... Evo, ima. Ja sam učestvovao u istrazi 2008-2009. Koju je sprovodio sudija Dragan Lazarević vrlo savjesno, koja je negde na kraju prekinuta naprasno. Tu je bilo govora o popravci automobila, vagica za tačno merenje. Potom imamo i neka saznanja od građana. Građani su nama i kao i mediji u ovom predmetu najbolji saradnici. Oni nam dostavljaju na stotine saznanja o nelegalnom korišćenju objekta tog. Počeo iz onog doba komunističke vlasti i Titove vlasti gde su u tom objektu navodno kovane zavere pa korišćeni za zadovoljstvo tih najviših komunističkih funkcionera. I naravno mi te informacije kada saberemo imamo i neke i naše neposredna saznanja iz istrage. Taj objekat je korišćen po mnogo informacija za mnogo nelegalnih radnji u dugom, kontinuiranom periodu. Čak se pominje i trgovina oružjem, koja je narkoticima. Na kraju, nezavisna komisija je utvrdila da je u objektu nađen više automobila koju niko nije pretresao. Naravno, ni objekat istraga nije vojna pretresala. Nije ni konstatovala da postoji taj tajni ulaz kraj kojeg su ubijeni vojnici istraga. Nijedna do sada. Taj tajni prolaz je prilikom jednog uviđaja otkrio gospodin Batić. Došao je, stao je pred gomilu kamenja, granja i rekao je po nekoj hladnoći, mi smo imali svi salonske cipele i sakoe, a napolju je bilo 5-6 stepeni. Ja se odavde ne mrdam dok ne otvorite mi ova vrata. Ne kaže, pa tu nema vrata, to je stara trafostanica. On kaže, kakva stara trafostanica? Otvarajte ova vrata, ja se ne mrdam. Oni su doveli radnike koji su kamene razbacali, pa onda nema kao ključa od tih vrata koja su sva zarđala. Na kraju su doneli ključ, unutra se ukazao tunel, paročistačima očiste. Ja sam molio gospodina Batića i kažem pokojno, ajde da krenemo odavde, smrznut ćemo se i ostali punomoćnici i ovi svi koji su bili na uviđaju. Zašto čekamo 2, 3, 4 sata na toj cičoj zimi? Kažem da su u kontinuitetu skrivani dokazi da je taj objekat korišćen na nedozvoljen način, a nije obezbeđivan na način kako to zakon nalaže da se obezbeđuju vojne jedinice, naročito jedinice takvog značaja, i to je vrhovna komanda u rezervi. Znači, mi smo imali situaciju da kraj tog tajnog ulaza ne radi video kamera, da je na kraj tog tajnog ulaza velika rupa u žici, da ne radi video rekorder i da on ne može samo koji zabeleži šta se događa kraj tog tajnog ulaza i kraj tog mesta gde su ubijeni vojnici, a da ovi koji rade u tom
objektu mogu da poprave preciznu vagicu, elektronske neke instrumente, automobile, znači mogu da poprave sve što postoji, da naprave sve što postoji na svetu, a ne mogu da poprave jedan videorekorder i jednu kameru i kao nedostaju rezervnih delovi. A imaju rezervnih delova za automobile i savremeno naoružanje u objektu. Da li u isto vreme, evo svodimo već razgovor, ovaj slučaj može da bude udaljen od istine desetinama godina napred ili može da se reši za samo jedan sat? Pa i jedno i drugo, ali ja mislim da ovaj slučaj bi mogao vrlo brzo prekida se zavet ćutanja u ovim nereformisanim vojnim službama i bivšim službama, ili ne znam više kako ih nazovem. Moguća je varijanta, aktivira se istraga. Postoji mogućnost, evo i koleginica Olgica je juče rekla novinarima, ona je vidjela nešto u spisima predmeta, postoje neki ljudi koji su pominjani od strane i od Krge i od Mladića i ako bi se oni saslušali, ako bi oni nešto nam rekli u ovoj istrazi, i to bi bilo značajan pomak. Puno hvala što ste bili gosti u programu. Hvala vama, posebno hvala. Hvala vam. Na internetu nedavno se pojavio web sajt Trumpa znanje gde korisnici razmenjuju usluge, odnosno uslugu vraćaju uslugom. Glavna karakteristika tog sajta je upravo to što se na njemu nijedna usluga ne naplaćuje novcem. A kako tačno funkcioniše ta razmena, o tome će sada naša Dea Đurđević. Dea, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro Srđane i dobro jutro svim gledocima. Nadam se da se čujemo pošto nam se malo